Dobar dan, drugari. Kao što vidite po pozadini iza mene, stigao sam kući. Imam odmor nekih desetak dana. Tako da večeras u 8 sati po našem srpskom vremenu bit će stream. Znači, možete da postavljate pitanja, da se uključite. Pričat ćemo o situaciji trenutno na Donbasu, šta se tamo dešava na teritoriji Ukrajine. O hrvatskim zarobljenicima koji su trenutno u našim rukama i kojima tamo preti ozbiljno smrtna kazna. Tako da ima o čemu da se popriča, vremenski nećemo biti ograničeni. Tako da vas čekamo večeras u 8 sati po našem srpskom vremenu. Sve najbolje, vidimo se.